Okej, okay. Još malo pa je moja mašina za kliniranje. Ko treba? Samo ovaj dio treba. Okej, okay. Trebam se bi radi po mojim kalkulacijama. Ali problem je što nema neko da me testira. Ok, ti meni kažeš da će ova mašina mene klonirat? Da. Ok, kako radi? Pa vidiš tamo onaj skener. Treba što ti ispred toga, ja ću prisnuti tu par dugmita. I onda ćeš ti se klonirat. Wow, kad ćemo to raditi? Malo kasnije. Zašto malo kasnije? Trebaš da pojedeš. Nešto. 5 minuta kasnije. Uj. Ok, spreman sam. Ok, sad ću prisnuti ovo. Nešto ne radi. A, to je bio problem. Iskrivoću sam ga. Tako. Evo ga, sad prisnim ovo. I... Uavit! Oh, trebalo da bi radi. Ima višta. Ništa. Čekaj, Junior. Izgleda... Junior. Što se sad desilo? Pozim se, brzo pa ću palit. Hajde, škola je. Škola je završila. Okej, izgleda te vrlo slično meni. Ok, malo se drugačiji, kao ti izgledaš drugačije ti, ali izgledate meni isto. Ok, sad idem klonirati, nemoj prodavati na eBay za puno dolara. Ui! Junior broj 2? Molim. Izgledaj drugačije. To ne, ti izgledaj drugačije. Ok, samo da idemo. I... Otićeš tamo i otići tamo i prevat, a ja ću ih kupiti sa svojim pištoljem, okej? Da. Idem me ovo. Usijem, čekam da uspijem. A još Junior tek krenu. Okej, evo me ljudi. Znaš ti je glas čudni? Ne, prehladio sam se. Nisi bojati malo. Zato što sam se kupao prvi put u životu. Pa nisi da se kupao ovo. Sad će on njih upucat. Kako ba promijenio si boju? Blood, you spill. Roll out. Ne mogu da verim da si ga tako upicao. Mislim, ne mogu da verim da je tako, kako si ga. Junior. E, budućnice za predzadnji dan škole je, idite. Stanite tu, malo. Vaše, sada vam, jel moram ovo da, jel moram ovo Benjamin da kažem? Okej. Okay. Jeste kad vi žele da skupite nešto drugo, osim Pokemona? E, pa zato imamo mi tu stvar. Mini Benjamini paketi, sličica, isto imamo mi i stril. I ovo je sad moj druga, ne, imamo i ovo da ne prišvoje tri Benjamine. Okej, okay, Benjamine, ali to. Jo, ima još stvari, ima neka igra i još gluposti. Pa,
kupte przez, mislim da pravi web stranicu, ovde. Jel to trebam da kažem? Da, pravi web stranicu, bit će to u linku kad napravi. Pa čeo, su me sponzorisali, uiii! Nastavljamo video. Jel je zadnje, ne znam. Uiii! Moramo u školu. Ajmo. Okej, djeca, ovo je zadnji dan školi. Izgubila sam glas. Boli me brige. Okej. I vi? Prošao sa... 4. Čekaj, mi joj do... Prošao si sa... 3. Ti si jedva prošao. Ti ne želimo te pričati. Ne vas prošao raditi. Pikachu, prošao sa... 5. A? Dvojca? Dvojca? Ma sad ćete vi... Znate li kako se osjećam ja? I sad vas je dvoj? Či? Šipeći, klupoći, či? Stalo mene uzdravate. Banana. Šut se, pup! Banana. Kako vas je dvoje? Šta je s ruksakom? I njima, šta si? Ovo, zatrpani naš. Sad ćemo mi da nađemo ovdje. Eno ih. Šta damo u raketu? U raketu. Ajde, ajde. Ajde, i brgura nas. Ljud, pomozite! Sad ćemo ti mi! A, što sam? Gdje sam ja ovo? Okej, Njapun se probudio. Vidite, dobili smo neke radioaktivne odavde stvari. Pa smo dobili da vidimo. I to je bio tvoj mali kljun. Ne znam se ko je pravi, ali mi sumljamo da je ovaj tu. Jer nuklear dolazi od njega, od tebe dolazi mali, ali nije puno. Okej, ali... Šta ono? Test broj jedan, okej, to sigurno ništa, sigurno. Sigurno sjena. Test broj jedan, ja mogu udarati, ostati bol. Još s tim? Ne. Šta je ono? Šta je ono? Slonce. Slonce. Ne. Sad ste moji vi. Sad ću vas ja. Pomozi! Ej, Timmy, vidiš li onog samo? Da. Hodi, Maja, pomozite! Sada ćete vi vidjeti.